A ja se svojim sinom Markom ponosim. I ja sam ponosan na svog sina koji radi pošten posao. A sve što je uradio u životu, uradio je sopstvenim rukama. Od 16 godina se zaposlio u Požarevcu jer nije mogao da izdrži da bude ovde sin predsjednika Republike i medijske pritiske, pa otišao tamo u naš rodni grad, zaposlio se. Znate šta da radi? Da nosi gajbe s praznim i punim flašama za jednu kafanu za 5.000 dinara mesečno. Jer je takav čovjek, jer je želeo uvek da bude samostalan. Radi u prodavnici i vi odlično znate da radi i odlično znate da se diči svojim poslom. Zato što tamo i gde sa svojim suprugom izlazite, vidite ga da donosi robu i da radi. I ne stidi se, ponosi se svojim poslom. I ja sam ponosan na svog sina koji radi pošten posao. Ima platu od 550